Zdravo, imam 33 godine, ja sam iz Beograda. Saznao sam za ovu kliniku preko interneta, tražio sam pomoć stručnu. Kad sam rešio da se izlečem od alkohola, to je bio moj problem, jer sam u zadnje 2-3 godine češće pio i nekad malo više alkohola. Potražio sam kliniku. I kad sam došao ovde pre 10 dana, dan pre toga sam bukvalno još pio alkohol i u ovih 10 dana u toku lečenja sam i mentalno i fizički ojačao. Shvatio sam neke stvari da alkohol može samo da napravi problem, da uopšte nije dobro i ne rešava ništa. Kako su me ovde izlečili, to bi svakome preporučio 100% i preporučit ću isto svakome da dođe ovde koji ima takav neki sličan problem. Ne treba se uopšte sramotiti doći u neku kliniku ako imate neki problem ili nešto. Ipak je tu vaše zdravlje u pitanju, kao i moje isto što je meni bitno. Bitnije mi je to od svega drugoga, šta god ljudi da misle, to je moje zdravlje i moja budućnost. I konačno, posle 10 dana, hvala Bogu, izlečen sam. I nemam uopšte potražnje više za alkoholom, niti za bilo čim drugim. I jako sam srećan isto i ne kajem se što sam bio ovdje u klinici. I svakom, evo, iskreno da budem, svakom bi preporučio ko i ne pije toliko puno, da dođe već u kliniku pre nego što krene da pije malo više, jer je onda to još i bolje i lakše i ranije će da se izleči. Da uopšte ne bi došlo u tu fazu gde već može da bude kasno ili napravi neku glupost zbog, recimo, alkohola ili opijata, što može realno da se desi.